dajte to opet zove, aj šta ću joj reć. Alo, šta ima? Ma ništa, evo sjedim i ja. Su to bolesna? Ne znam, nešto, kašljem ovih dana. Trebala sam se otići testirat na koronu. Aha. Pa što ne dođeš, ha? Ma joj, neću, ne mogu, nemam vremena, ja evo moram nešto, nešto završavati. Ne možeš, nemaš vremena, Maja, ma ha. Hajde, drugi dan ćemo se vidjeti onda. Ma vi ćemo se doći, ja tebi drugi put. Ja, hajde, hajde odmaraj pa se čujemo. Hajde, draga, hajde, čao. Ne hvala i od dvije korone imam nešto, makar se mogu riješiti ovim haluša do sadnji. Halo, Zvezdana. Hazme, otkud tebe ranije s posla da ti nije šta bilo? Poslao mi šef kući zbog korone. Ma kakva korona, bolan? Pa nazvala ga žena, kaže nju, zvala je Ptema, neka joj Zvezdana da je reka mu leketa da ti imaš koronu. Ta žena tačno nije normalna. Napada me čovjek, morao sam cić testirat. Sad će se spakovati i otiće gore na kafu, pa kad joj ja tagnem gore jednom, Ana će narodu pričat da mu jestra koronu ima. Slušaj.